Renault Scenic, četvorka, 2019. godište, prešao oko 160 i nešto hiljada kilometra, 1.7 DCI motor, automatski menjač, EDC, nove gume, jedan izvanredan automobil. Mali potrošač, pun dodatne opreme, motor, evo može da se i čuje, prede. Lep gepek, felne dvadesetice, nove gume, jako, jako lep i udoban automobil. Od opreme ima skoro sve, a sada ćemo da vam pokažemo šta to ima od opreme. Evo unutra da vidimo šta ima od opreme. Automobil je jako lepo opremljen. Naravno, navigacija, to se podrazumeva, sa najnovijim mapama. Ovo je jako isto lepa, pokazuje stil vožnje. Evo ja sam, na primjer, zadnjih 286 km, 33 km prosek. Tu spada i malo brže i kad stojiš na semaforu i vam imamo 64 mi bio prosek, odnosno ocena mi je 90 od 100. To je dobra ocena, ali ne možeš više od 96 da odradiš. Najbitnija dodatna oprema, to su ovi pomoći u vožnji, ima sistem za održavanje pravaca, podešavanje sistema za održavanje pravca, upozorenje na sudar, postavka obaveštenja u brzini, kontrola proklizavanja, automatska duga svetla, jako fina opcija, i upozorenje na umor vozača, isto jako fina i dobra opcija. Kako on to izračuna, meni nije jasno. Kilometraža je 160.082 km, koja je tačna. Onda imamo automatski menjač, EDC, imamo ovako da odaberemo koji ćemo mod vožnje da imamo, možemo sportski, možemo eko, možemo konfor, možemo neutral, taj vozim ja. Servisna knjiga od prvog dana kada je kupljen u Francuskoj, znači celokupna istorija, slike sa licitacije kada je kupljen u Francuskoj, kao i održavanje u Kragujevcu posle toga u servisu. Servisna knjiga se negde zavukla. Evo je. Evo je. Inače, na automobilu su zamenjene zadnje pločice. Menjano je ulje u menjaču. Urađen je takozvani veliki servis, zamenjen je peka kajš i sve što ide uz njega, mali servis takođe, znači do velikog servisa ima da se vozi još podosta, a do sledećeg malog još 5000 km. A ovako malo vožnje, koliko to možemo, automatsko zaključavanje, brzine prebacuje neosetno. Jednostavno. Jako, jako dobro. Udoban. Nijedna ogrebatina nema u automobilu. Start-stop sistem koji ja isključujem. Da li trebam da ga isključujem ili ne trebam. Jedni kažu isključi, jedni kažu uključi. Ja sam odlučio da to isključim. E, to je to što se tiče ovoga kratkog testa. Ko je zainteresovan za ovaj auto, potrebno je samo da dođe, da sedne i da vozi. Veoma su male šanse da se nađe neka mana, jer ovaj automobil trenutno nema mane. To je to. Pozdrav do nekog sledećeg testa.
dodatak prethodnom snimku, zaboravilo se da se kaže nešto ovako dosta bitno, a to je prednji i zadnji parking senzori, kao i reverse kamera, koja isto tako dosta znači prilikom parkiranja, vožnje i tako. To je taj dodatak. Pozdrav.